Tokom prvog decembarskog vikenda firma Games for You je otvorila još jedno prodajno mesto. Pored njihove poznate radnje u bulevaru Despota Stefana 101, vaše omiljene društvene igre su sada dostupne i u tržnom centru Ušće. Na drugom spratu tržnog centra, između prodavnica Gamesa i Comtrida, moći ćete da probate neke od vaših omiljenih igara i da se odlučite možda za neki novogodišnji poklon. Sve je tu, od igara za najmlađe, porodičnih igara, logičkih, apstraktnih, ratnih, strateških i fantazijskih igara. Sve igre na licu mesta možete probati, rezervisati ili naručiti neka od budućih izdanja.